pročitam tekst napisan od Blagoja Petkovski za Manu. Kada je Manu? Ve barame Manu, vi dosta znajete, da li ne ste pritisnati, molčite trajete. Koliko ve ima, mnogo kasnite, kako previranja vnatre da imate. Narodov čeka, vo vas se nadeva, osamen frlen, napad ostana. Vašive fotelji se premnogo skapi, ako stanete, drug će gi fati. Vi je smireni, narodov vrije. Nekoj se bori, a Manu spije. Nacijava veli, kaj vas se umot, dozvolite sam da rešava kumot. Napišavte premnogo trudovi dela, ja znajete otkoren istorijata cela. Navidom činiš sedajevo red, a se odi preko trupa prekuret. Kaj vas se čustvuva molk, štama? Vi je zakotveni nacijava sama. Od vašive trudovi ne vidov me fajde. Se koji sitera kako ke se snajde. Nekoliko mi nakaža po nekoj zbor. Od drugite ni zbor ni odgovor. Zašto zemate debeli plati, od nas, od sekogo pomalku se krati. Čeka me sudba da ni se reši, nas običnite da ne uteši. Благодаря.